Automobil Slavka Simića, člana predsjedništva Srpske liste, zapaljen je preksinoć u Leposaviću. Tužilac je nakon uviđaja slučaj okvalifikao kao podmetanje požara. Kakvu poruku šalje ovaj čin i kako srpski zvaničnici odgovaraju na ovakav vandalizam? Naš gost Marko Đurić, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Hvala što ste došli naše novo jutro. Hvala, dobro jutro svim našim gledalcima i hvala na pozivu. Da li je ovo novi vid pritiska na Srbe, na Kosovo i Metohiji ili je to samo podmetanje požara? Nažalost, to je za Srbe na Kosovu i Metohiji svakodnevica. I to nije, nažalost, ništa novo. To je, naravno, jedan vid pritiska na Srpsku listu, to je vid pritiska na Slavka Simića lično, koji je jedan od energičnijih, jedan od ažurnijih, jedan od boljih srpskih predstavnika u tamošnjim institucijama, čovek koga krasi, ako hoćete, i marljivost, čovek koji je i praznike proveo zajedno sa mnogim drugim gradonačelnicima, što mi je inače za pohvalu posebnu, želim da iskoristim priliku, evo da ih nekada i pohvalim. Dakle, zaista su ljudi, naši gradonačelnici i predsednici privremenih organa proveli praznike obilazeći naše ljude na terenu na Kosovu i Metohiji, sagledavajući probleme i sa zadatkom da pokažu brigu, da rešavaju probleme običnih ljudi, što smatram da je izuzetno važno. I sad, u atmosferi kada su svi bili fokusirani na to, neki drugi ljudi su pokazali da se bave praktično jednim vidom terorizma, napada, sa ciljem da zastraše, da odvrate i samog Slavka Simića, koji je jedan od, kažem, marljivijih i jedan pošten i dobar domaćin srpski sa severa Kosova i Metohije. Ali stalno se dešavaju zastrašivanje, stalno imamo zastrašivanje Srba, ali ovo je sada situacija da je u pitanju funkcioner. Da li je ovo sad jedan ozbiljniji signal? Ne radi se tu samo o tome što je u pitanju čovek koji jeste i jedan od potpredsednika Srpske liste i jedan od viđenijih Srba na Kosovu i Metohiji. Reč je o napadu na viđenog Srbina ispred porodične kuće, odnosno zgrade u kojoj živi sa porodicom. I to je jedan signal da, a inače Slavko Simić je prethodnih dana, u danima neposredno pre tog napada, snažno govorio o tome kako moraju da se zaustave progoni Srba, kako nije prihvatljivo vršiti pritisak na Srpsku listu, kako je Srpska lista deo politike Srbije na Kosovu i Metohiji i slično. Naravno, ja ne bih isključio, neću ja unapred, ja nisam od onih koji kažu unapred su i sudije i tužioci. Dakle, neću unapred da govorim ko je odgovoran za tako nešto i mislim da je vrlo značajno da što pre imamo odgovor na to. Dakle, ovih dana ćemo, ovih dana se navršava i tragična dvogodišnjica od ubistva Olivera Ivanovića, što je događaj koji je potresao srpsku zajednicu ne samo na Kosovu i Metohiji, nego srpski narod u celini. I ovakvi događaji nas uvek trgnu i opomenu na to koliko je opasno biti srpski predstavnik i zastupati srpske interese u uslovima u kojima nema bezbednosti, nema odgovornosti za zločine i tome slično. Naravno, stranci deklarativno to osude, Priština čak deklarativno to osudi, ali nikada nema epiloga. Nadamo se da ćemo saznati ko je počinilac ovog zločina. Vi ste se čuli, pretpostavljam, sa gospodinom Simićem. Šta vam on kaže? Da, naravno, još u toku noći. Pa, znate kako, ono što smo zajednički konstatovali je da ovo ne treba da nas ometi i neće nas omesti u onome što je naš posao. I posao srpskih predstavnika na Kosovu i Metohiji je da budu sa narodom, da rešavaju njihove probleme, da realizuju programe podrške i evo ja hoću da iskoristim ovu priliku takođe da pomenem da smo zaista u periodu od prethodnih, u prethodnom mandatnom periodu izgradili 1613 stambenih jedinica za socijalno ugrožene i uopšte naše građane na Kosovu i Metohiji, što smatram da je ogromna brojka. To je dakle 158 individualnih stambenih objekata, 522 stambene jedinice u 29 ovakvih zgrada. Dakle, baš pred Novu godinu smo predali 120 stanova u Kosovskoj Mitrovici, što naravno strahovito snaži srpsku zajednicu u samoj severnoj Kosovskoj Mitrovici. A pošto mi živimo u društvu u kome su uvek popularnije nekako loše vesti, teške vesti, onda, evo, ja priznajem i pomalo sam i sam kriv što uvek pričam o teškim stvarima. Verovatno se dobrom delu ljudi smrkne kada uopšte načnemo te teme, ali ja smatram da je značajno da ljudi znaju da je Prizrenska bogoslovija, dakle, pre
6 ili 7 godina izgledala ovako, a da danas izgleda ovako, da izgleda bolje nego što je izgledala maltene pre rata, da je potpuno rekonstruisana, da su manastiri širom Kosova i Metohije, ovo su vam sveti arhangeli, dakle, oni su izgledali ovako, bili su potpuno spaljeni. Evo, ako ću, uspjet ću nekako da... Svi se sećamo strašnih prizora, spaljenih crkava u nasilju 2004. godine i porušenih krstova. Ovo je crkva Svetog Nikole u Prištini. Dakle, i ovu crkvu smo uspeli da u potpunosti obnovimo. Ovo je nova škola u Vidanju kod Kline. Znači, to vam je jedno mesto u Metohiji gde bukvalno desetinama kilometara okolo nema Srba. U samom mestu živi stotinak srpskih porodica. Sagrađena je nova škola, ovako izgledala stara koja se urušavala. Tu su išla srpska deca. Sada idu u novu, daleko pristojniju školu. Mi smo, kada je reč o školama, kada je reč o obrazovnom sistemu, od 103 škole uspeli smo da opremimo 75 škola, potpuno renoviramo 16 škola, 7 obdaništa i 1 fakultet. Nastavit ćemo sa time. Kada je reč o zdravstvenom sistemu, od 26 zdravstvenih ustanova, dakle, sve ovo se radi u okviru plana predsednika Vučića, da ljudi razumeju, za pomoć našem narodu na Kosovu i Metohiji. Dakle, od 26 zdravstvenih ustanova renovirane su i obnovljene 22 zdravstvene stanice Doma zdravlja i ambulante. I kompletno izgrađen i opremljen nov objekat Doma zdravlja u Goraždevcu. Izgrađeno je novo porodilište, laboratorija, pedijatrijska klinika. Nabavljeno je najmanje 15 sanitetskih vozila i tako dalje. Sve te pozitivne efekte pa se trpavaju vesti koje su šokantne, to je izostanak dijaloga, to je mogućnost da se i ne formira ta vlada. Vidimo da Hašim Tači traži od Kurtija da odredi mandatara, on to još uvijek ne čini. Jesu li mogući novi izbori? Zatrpavaju, evo ja samo hoću, hvala vam na strpljenju, hoću samo još jednu činjenicu, mislim da je značajno da građani znaju, da ih upoznamo sa činjenicom. Dakle, osim ovoga što je država uradila do sada u prethodnom periodu, u okviru plana predsjednika Vučića, dakle, plana Srbije 2020-2025. Predviđeno je da se izgradi ukupno 4693 nova stambena objekta za Srbe na Kosovu i Metohiji. Dakle, u pitanju je projekat zaista kolosalnih razmera koji ima za cilj da do 2025. godine zbrinemo zaista sve kojima je potreban krov nad glavom na Kosovu i Metohiji. Sa time ćemo naravno nastaviti. Kao što su u pitanju i izgradnja novih privrednih kapaciteta, novih puteva, novih škola, novih bolnica. Dakle, Srbija danas, zahvaljujući neuporedivo odgovornijoj fiskalnoj, monetarnoj i makroekonomskoj politici, ima neuporedivo više sredstava da pomogne našem narodu na Kosovu i Metohiji, i to je ono što je život. Znači, to je ono od čega će suštinski zavisiti koliko će Srbija biti na Kosovu i Metohiji u budućnosti, i vrlo sam ponosan na to što smo u prilici da marljivo taj plan sprovodimo, neuporedivo bolje i neuporedivo više nego ranije, i da čak i najveći protivnici naše politike moraju da kažu i da priznaju: dobro, vi ste takvi i takvi, ne valjate zbog toga i toga, kažu oni, ali moramo da priznamo da se na Kosovu i Metohiji, u srpskim sredinama, u okviru plana predsednika Vučića i vlade uradilo više nego bilo kada od 1999. godine. I to kažu i najveći protivnici naše politike. To je pozitivan efekat i činjenice, a ono što jeste još uvek činjenica, da dijaloga nema. Da će teško doći do njega sa ovim novim liderima. Vidimo da je gospodin Granel otkazao posetu Prištini zbog neformiranja ili, možemo reći, izostanka procesa formiranja tih privremenih institucija vlasti u samoj Prištini. To je jedan, možemo reći, jedna jaka poruka. Ali ne znamo šta će biti. Da li će uopšte biti formirana ta vlada ili će doći do izbora? Ja moram da vam kažem, pre svega ponosan sam na to što se Srbi drže složno i u ovim teškim uslovima. Pa nije automobil Slavka Simića zapaljen zato što ide sve po volji i Albancima, pojedinim i strancima i onima koji bi hteli da unesu seme razdora u srpski narod na Kosovu i Metohiji, nego je zapaljen zato što nekoga nervira što se Srbi drže na okupu i ujedinjeno. I Srpska lista, koja je uspela da okupi 90% Srba na Kosovu i Metohiji, da uzme 10 od 10
mandata rezervisanih za Srbe, sada se vidi koliko je to bilo značajno. Sada se vidi da bez dogovora sa legitimnim srpskim predstavnicima, bez dogovora sa Beogradom, praktično oni ne mogu da imaju legitimno formirane institucije, već da moraju ipak kako tako da uzmu obzir i da razgovaraju, ako hoće makar na papiru da poštuju sopstveni ustav i sopstvene zakone. Što se tiče odnosa među Albancima, ja ne mogu da kažem da se radujem zbog toga što su se oni međusobno zakrvili, zato što se uvek ta vrsta konflikta na ovaj ili onaj način prelije na Srbe na Kosovu i Metohiji, ali je činjenica da oni nisu složni kao što su bili nekada. Činjenica je da su se strahovito promenili kao društvo. To vam govore u ostalom i obične brojke. Od nekadašnjih 62.000 rođenih beba, koliko je rođeno 2001. godine, 2014. godine je na Kosovu i Metohiji su rođene 32.000 beba, 2018. 22.000. Ovo vam govorim da bih vam ilustrovao koliko se albansko društvo na Kosovu i Metohiji menja. Broj Srba ostaje u velikom delu sredina isti, negde čak imamo i pozitivan prirodni priraštaj, dakle to su vam ovako strateške stvari. A to da li će Kurti ili Murti ili ne znam nija ko da formira vladu na kraju, separatisti su i jedni i drugi i treći. Ono što je nama važno je da imamo Srbe koji su okupljeni oko jednog monolitnog bloka koji ne može niko da deli. Meni je užasno žao što nismo shvatili, nismo prepoznali u centralnoj Srbiji koliko je značajno da bez obzira na partijske razlike stojimo svi iza te srpske liste, iza državne politike na Kosovu i Metohiji i što neki, čak i najosjetljivije nacionalne teme koriste za pokušaj jeftinog političkog profita i guraju blato te teme. Ono što je važno, dešava se jedan proces, je li tako, povlačenja priznanja od strane mnogobrojnih zemalja, tako Kosovo i Metohije, mnoge i ne znaju da su uopšte i priznale. Niti se zna da li su priznale, niti sami znaju da li su priznale. Na primjer, Egipat, evo, to je neka čudna pozicija. Očekujemo tu povlačenje priznanja, to je jako frustrira te takozvane kosovske lidere. Da, i ne samo njih, to je ono što je najčudnije. Umjesto da svi aplaudiraju u Srbiji činjenici da je zahvaljujući angažmanu predsednika Vučića i vlade došlo do potpunog preokreta kada je reč o statusu Kosova i Metohije i da je došlo do talasa povlačenja priznanja. Mi imamo napade na predsednika Vučića, na državnu politiku, upravo od strane onih poput Đilasa, Jeremića i ostalih, za čije vreme je više od 100 država priznalo jednostrano proglašenje nezavisnosti Kosova i Metohije. I onda oni, dakle, i to možete da vidite i na društvenim mrežama, dakle, na svaki način gledaju da omalovaže, ne samo to. I onda, pošto nemaju argumenata, prelazi se na užasno mizerne napade i ja zaista želim da apelujem, i to vam govorim sad ne kao samo direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, ovo zaista kažem kao građanin ove zemlje, ako hoćete i kao član Srpske napredne stranke. Dakle, apelujem na sve da se politički život u Srbiji i političko delovanje opozicionih struktura upristoji. Dakle, ne možete napadati sina predsednika samo zato što vam se predsednik ne sviđa. Ne možete, nije u redu, nije pošteno da napadate sina predsednika ili brata predsednika na društvenim mrežama zato što znate da su oni ljudi koji pokušavaju da žive normalan život, da bez obzira na to što im je jedan od najbližih članova porodice, predsednik države i jedan od nosilaca najviših državnih funkcija, da normalno žive svoje živote i da zato što znate da oni ne mogu da se brane i da nisu političari i da ne mogu svakoga dana da odgovaraju na laži koje se fabrikuju o njima, vi fabrikujete izmišljotine. Kao što smo mogli da vidimo na jednom od portala koji je finansiran iz pojedinih stranih ambasada, moram da kažem, napade vezano za to gde je sin predsednika bio na proslavi nekoj, da li je sedeo s nekim, da li nije sedeo sa nekim i onda, naravno, gomila laži vezano za to. I onda vam se tu ne potpišu, ne znam, Đilas, Jeremić i ostali koji stoje zajedno sa finansijerima takvih portala iza takvih konstrukta, nego oni to tako kao anonimno gurnu. A reč je o tome da ti ljudi
nikada neće moći da vam dođu ovde i da vam govore o tome šta su uradili za vreme njihove vlasti ili šta su njihovi projekti za budućnost ili šta je njihovo viđenje budućnosti, niti su u stanju da u Srbiji ponude neku alternativu koja se ogleda u novim licima, jer nisu spremni da ustupe svoje konforne pozicije lidera političkih stranaka i onda im ostaju ti niski udarci i ubodi tamo gde misle da neko ne može da se brani i gde misle da mogu da nekome nanesu, ne znam, emotivnu bol ili štetu ili da ga na taj način odvrate od borbe. E pa, gospodo, moram da vas razočaram. Niti ćete pokolebati predsednika Aleksandra Vučića, niti ćete pokolebati Srpsku naprednu stranku u borbi za rezultate. A uvek smo spremni sa svakim od vas da sednemo za sto, da ukrstimo argumente, da izađemo sa našim rezultatima, sa našim planovima za budućnost. Mi imamo cilj da do 2025. godine Srbija bude potpuno ekonomski transformisana. Mi imamo argumente i dokaze za naše tvrdnje. Dakle, da ćemo sa ovim nivom privrednog rasta, sa ovim stepenom borbe za nova radna mesta, gde smo uspeli da od 26% nezaposlenosti koja je ostavljena u vaše vreme smanjimo nezaposlenost na 9,5%, da ćemo uspeti i životni standard da podignemo do prosečnih 900 evra plate, a penzije do blizu 500 evra mesečne penzije. Dakle, to je ono što ćemo mi uspeti da uradimo do 2025. godine. Predstavili smo taj nacionalni investicioni plan, ali ono što moramo... Šta je to što su oni, osim starih, istrošenih, kompromitovanih lica, u stanju da ponude Srbiji? Nemaju ni program, ni bilo šta. Imaju samo kao ideju kako da napadnu ljude koji ne mogu da se brane, članove nečijih porodica i tome slično. Ali sa druge strane, velikih pitanja bi trebalo da nekako se složimo, jer imamo situaciju u regionu da oni mogu da imaju unutrašnje nesuglasice ako govorimo o političkim partijama, ali kada je jedinstvena politika konkretno prema Srbiji, oni se tu vrlo brzo se slože. Dakle, kod nas ne bi trebalo da ima tih negativnih komentara i kada govorimo o zemljama koje povlače priznanje, imali smo prilike da čujemo i na društvenim mrežama da su to neke male zemlje ili već razne neke druge stvari. Hoću da kažem da bismo trebali bar oko tih velikih pitanja da imamo konsenzus. Da, naravno, i ono što je važno, možemo reći da je evo i Nela Kuburović rekla da je sud za zločine takozvane OVK jedna velika farsa i da se ne očekuje ništa. Nijedne optužnice još nema. Mislim da smo mi u Srbiji počeli da gradimo konsenzus oko temeljnih principa nacionalne politike koje je izložio u svom govoru iz oktobra 2019. godine predsednik Aleksandar Vučić. Dakle, a ti principi nacionalne i državne politike su očuvanje mira i stabilnosti kao preduslov razvoja naše zemlje i u tom smislu jačanje sistema odbrane. Zatim, sprečavanje mešanja unutrašnje stvari naše zemlje i očuvanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta, što obuhvata i borbu za Kosovo i Metohiju, ali i sprečavanje mešanja u naš politički sistem, dakle sprečavanje da se vrati situacija kao nekada kada su strane ambasade vedrile i oblačile u Srbiji. Zatim, treći vrlo važan princip nacionalnog konsenzusa koji gradimo u Srbiji, to je da ekonomski razvoj mora da bude fokus naše državne i nacionalne politike. Ekonomski rast, ekonomski oporavak, odgovorna fiskalna i makroekonomska politika, o tome smo dosta govorili, ne želim da trošim dalje vreme, znaju naši gledalci. Četvrti od pet principa naše državne i nacionalne politike je demografska obnova Srbije. Dakle, kako da pomognemo porodicama koje žele da imaju više dece, kako da zadržimo mlade ljude u našoj zemlji. I peti princip, dakle, da govorimo uvek istinu o onome što je bilo u Srbiji, da govorimo istinu o zločinima nad nama, ali da budemo okrenuti ka budućnosti, orijentacije Srbije. I da izražavamo pijetet prema zločinima koji su počinjeni u naše ime na drugima. I to je nešto, jako je dobro što ste to pomenuli. Ovo su principi koji su zaista nešto što je od ključnog značaja za budućnost ne samo ljudi koji su za našu političku opciju, nego i naših političkih protivnika. Ja bih voleo da se svi u Srbiji okupimo oko ovakvih principa. I hajde da ne budemo sitničavi, da ne budemo maliciozni u odnosu na interes Srbije, da kažemo samo zato što je to Aleksandar Vučić predložio ili zato što je ne znam ko izašao sa time. Ne, ovo su zaista, ovo je najmanji zajednički sadržalac za budućnost Srbije. Oko toga treba da se okupljamo i sa takvom politikom imaćemo neuporedivo više snage da se borimo i za Kosovo i Metohiju i kao što vidite prvi put se odlučno, jasno i energično kažemo ne asimilaciji srpskog naroda u Crnoj Gori. Dobro. Gospodine Đuriću, hvala što ste bili gost našeg Novog jutra.